Danas će nam se obratiti i predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Poštovani gospodine Hans-Jürgen Klambach, uvaženi dragi Klaus, Frank, Filip, Moritz, vaša ekscelencijo, gospođo Konrad, poštovani ministri u vladi, uvaženi gradonačelniče, dragi radnici, Hansgrohe kompanije, drevna nemačka poslovica kaže ne postaje život lakši, već mi postajemo jači. Život nije uvek lak, ali ako smo vredni, postajemo jači, a ako smo jaki, onda naše poslovne ambicije za jedino ograničenje imaju naš talenat i viziju. Vizija kompanije Hansgrohe od samog početka je fokusirana na razvoj, inovacije i jačanje ljudskih resursa. Čuveni francuski dizajner Jean-Marie Massot za sebe kaže: težim da moje ime bude oznaka kvaliteta, kompetencije i jednostavnosti. Hansgrohe, krećući se u okviru tih profesionalnih koordinata, postao je svetski lider u proizvodnji najkvalitetnijih proizvoda za kuhinje i kupatila. I Philip Stark, poput drugih poznatih dizajnera, je jedno od najvećih imena koje se sarađivala sa kompanijom, a čiji je talent ugrađen u proizvode Hansgrohe. Red Hot je prestižna svetska nagrada, nešto poput Oscara za industriju, a Hansgrohe je dobio tu nagradu. Grad Valjevo, Kolubarski okrug, ceo ovaj deo Srbije, dobio je danas jednog izuzetnog poslodavca, ozbiljnog i velikog proizvođača, velikog izvoznika i zašto da se ne pohvalimo time velikog poreskog obveznika. Reč je o kompaniji koja je došla da ostane, da radi i privređuje i da se razvija zajedno sa Valjevom i Srbijom. Ja sam rekao i Hans-Jürgenu i svim našim prijateljima iz Nemačke danas da sam posebno ponosan i srećan zbog činjenice da znam da će oni ovde da ostanu desetinama godina. Šta god se dešavalo, koliko teško bilo, nemačke kompanije, porodične kompanije imaju jednu fantastičnu naviku. Kada dođu teška vremena, onda one koriste rezerve koje su sačuvali kroz laka vremena. Nešto što mi Srbi još nismo uspeli da savladamo. Oni ne kukaju, već u dobrim vremenima rade da bi imali šta da sačuvaju za teška vremena. Za mene je veoma važno ono što su govorili Hans-Jürgen i gospođa Konrad ovde, a to je da nemačke investicije dođu da ostanu, ali istovremeno kakav ambijent mi možemo da kreiramo. Razumeo sam, gospođu Konrad, i vašu poruku da nije samo ekonomija ta koja dovodi investitore. Ovako ili onako, mi smo uspeli uz vašu podršku, uz vašu nesebičnu pomoć, da danas imamo preko 80.000 zaposlenih u nemačkim kompanijama. Kada sam postao predsednik vlade, imali smo svega 17.000 ljudi zaposlenih u nemačkim kompanijama. Za samo 9 godina uspeli smo gotovo da upetostručimo te brojke. Uspeli smo da učetvorostručimo našu trgovinsku razmenu sa Nemačkom. Nemačka je naš ubedljivo najznačajniji spoljno-trgovinski partner i po pitanju uvoza i po pitanju izvoza. Pre svega, Nemačka je ta koja je doprinela snažnom razvoju i snažnom rastu Srbije i tome da uspešno sprovodimo industrializaciju naše zemlje. Hansgrohe proizvodi su prisutni u više od 150 zemalja, nalaze se u vrhunskim hotelima, brodovima za krstarenje, konferencijskim centrima, izložbenim dvoranama, najvišim zgradama na svetu, Burj Khalifa u Dubaju, na luksuznom brodu Queen Mary 2 i tako dalje. Oni su prethodnu godinu završili sa rekordnim nivom prodaje u iznosu od 1,5 milijardi evra, što je za skoro 12% više nego u prethodnoj godini. I od ukupno 5639 zaposlenih, u budućnosti dodajte i 1000 onih koji će biti zaposleni u našem Valjevu. I malo pre ste mogli na karti da vidite gde rade, dakle, gde imaju proizvodne kapacitete: Kina, Amerika, Francuska, Nemačka i Srbija. Kina, Amerika, Francuska, Nemačka i Valjevo. Samo da ljude znaju. I gde god odete, kada odemo u Beč, u hotele, u Rim, u Minhen, bilo gde, svuda vidite Hansgrohe
česme, Hansgrohe, tuševe, u buduće će samo dodatno da piše da je napravljeno u Srbiji, u našem Valjevu. Mi smo, ti proizvodi će biti namenjeni za tržišta u Evropi, Bliskom istoku, u Africi i Sjedinjenim američkim državama. Ovo je najveća fabrika u poslednjih 120 godina koju gradi Hansgrohe, ulaganje od 85 miliona evra. Imaćemo 4 miliona samo česmi proizvedenih ovde u Valjevu. A što to znači za samo Valjevo? Jutros kada sam se pripremao, kada sam učio sve o, i sećajući se našeg prvog susreta pre dve godine, i za samo dve godine mi smo dobili ovih 35.000 kvadratnih metara pokrivenog prostora ovde u Valjevu, infrastrukturu urađenu, i još nismo uradili sve što je trebalo da uradimo. Još mi nismo time zadovoljni. Pretpostavljam i naši ljubazni nemački gosti, a danas domaćini, ali dosta toga jesmo uradili. Već 15. oktobra oni će imati gas ovde, gas idemo, produžavamo do toplane i do Krušika, zatim idemo u drugu fazu da to dajemo svim važnim institucijama u Valjevu, a zatim i narodu, jer je Valjevo jedan od najzagađenijih gradova kada prime i kada dobiju taj gas. Od jeseni više to neće biti, a da ne govorim koliko će to da pomogne u daljoj industrializaciji samog Valjeva i čitavog Kolubarskog okruga. Najkasnije do marta, u sve probleme koje imamo sa eksproprijacijom, o čemu ne bih da govorim danas, završit ćemo i brzo saobraćajnicu i konačno ćete od Valjeva do Beograda stizati za manje od sat ili maksimalno sat vremena. Verujemo da ćemo imati snage da produžimo prugu, rekonstrukciju pruge od Valjeva do Vrbnice, do crnogorske granice, što će značiti da Valjevo postane i železnički čvor. Kada to sve uradite, ostaje bolnica, rekonstrukcija, što će ići između 90 i 100 miliona, izgradnja sportske hale između 15 i 20 miliona. I ako to sve sagledate, samo ovo o čemu sam ja govorio uz Bicerbu i posebno danas, što moram da kažem, Hansgrohe, Dragulj, Valjevski, potpuno drugi grad, potpuno drugi okrug, sve je potpuno drugačije. Za samo nekoliko godina je sve promenjeno. I kada ovo sve budemo završili, moći ćemo slobodno da kažemo da smo za 7, 8 ili 10 godina uradili više nego svi drugi, svi mi zajedno uradili više nego što smo uradili u prethodnih 60 i 70 godina. Svidelo se to nekom ili ne. I na to sam ponosan i zbog toga ovo jeste veliki dan za mene i rekao sam danas svima njima i Hans Jürgenu i Franku i Klausu i Filipu i Morisu svima. Vi ste srećni, vidim da jesu i to je njima život. Samo znam jednog koji je srećniji od njih, a to sam ja. Srećniji zato što znam koliko je ovo važan kamen u beočugu uspešne Srbije koju pravimo i budućnosti Srbije i zato sam mnogo srećan i mnogo zadovoljan. Zahvalan sam i onim u Valjevu koji su razumeli koliko nam je važno da ulažemo u dualno obrazovanje i tehničku školu u Valjevu i ovo preko strukovnih studija, dakle visoko obrazovanje. To je od ključnog značaja, jer ovi mladi ljudi, ne odgovarate vi, mladi ljudi, da ne kažem deco, u buduće samo za sebe. Ovde ste da obezbedite sebi i porodici hleb i budućnost, da imate sigurnost. Ali vi morate znati da je država Srbije učestvovala u ovom projektu, da smo mi pomogli, da smo mi opredelili 15,5 miliona ukupno i kao što vidite ne krijemo, time se ponosimo. Ali vi ste ti koji danas znate mnogo više. Vi ste ti ljudi koji ćete da multiplikujete znanje i na neke druge ljude u našoj zemlji i na buduće mlade generacije da mogu da osjeti šta je odgovornost, zašto da ne težak rad, ali i pristojna zarada i normalna budućnost za sve vas ovde u našoj Srbiji. Beskrajno hvala još jedan put vama, vaša ekscelencija, na trudu, na radu, na podršci koju pružate Republici Srbiji. Beskrajno hvala vama, Hans Jürgen, na tome što ste doneli odluku da uložete u Srbiju. Ja ću vam reći šta su naši prijatelji još uradili. Jorg, hvala tebi što vredno radiš, Danilo, takođe. Hvala ljudima, svim iz vlade i mog kabineta koji su na ovom projektu radili. Ali za mene je jedna važna stvar za koju hoćete čuti, za koju želim da čujete i da saznate koliko je važno da ovako dobre ljude imamo u Srbiji. Zahvaljujući ovim ljudima ovde, mi smo dobili još jednu fabriku u Srbiji. Jer njihove komšije iz Crne Šume
dakle, su donele odluku i uskoro ćete videti jednu veliku investiciju u Čačku. Dakle, uz Forver koji već radi u Čačku, imaćemo još jednu veliku nemačku kompaniju koja će da diže taj centralno-zapadni deo Srbije. Zato što su rekli, mi imamo sjajne iskustvo u Valjevu, dobro to radi država Srbija, dođite i vi u Srbiju. I ja beskrajno sam zahvalan na tome što ste to rekli, na tome što to radite, a mi ćemo da damo sve od sebe da ovo što smo vama obećali da uradimo i oko ove obilaznice ovde i oko rokova za isporuku gasa i za izgradnju brze saobraćajnice da to završimo, da uvek možete da računate na državu Srbiju baš onako kao što mi imamo puno pouzdanje u vas i u sve ono što radite u našoj zemlji. Neka vam je srećan rad, želim vam uspešnu zaradu, želim vam ogromne profite, vama poštovani radnici, želim da osetite sigurnost, da vredno radite, da možete da obezbedite pristojan i dobar život svojim porodicama, da budete zadovoljni. Hvala još jedan put, danas je Valjevo dobilo mnogo što će videti tek u godinama koje dolaze i srećan sam zbog Valjeva, srećan sam zbog Kolubarskog okruga, ali sam naravno presrećan zbog cele Srbije, jer ovo je uspeh, ogroman uspeh za celu našu zemlju. Hvala vam još jedan put, čestitam i želim vam srećan i uspešan rad. Živela Srbija!